to sam ovako otkrio ovdje gore i sa one koji imaju vremena mogu da svrate, evo sad sam vidio u politici, sam vidio za oni koji ne znaju šta traje 12. novembra. To je kada? Sutra? Sutra? Pa možete do 8 sati već se stignete ako možete u dom armije, u domu vojske. Biće održano veće pećanaca na kome će učestvovati svi ovi mladi ljudi iz aktivnog centra, ovi što su pomenuli, sve mladi ljudi, ovo što su pomenuli, uključujući i Vlada Živinović. Mitropolit Artemije, Amfilohije, vladika Teodosije, ljudi iz vlasti, kada uče politika, pa ljudi iz vlasti, a kosovske pesme pevaće 12-godišnja devojčica Milica. Ne ona što je iz radikalske priče, što je poginula mala Milica, nego druga Milica iz Ljubinja. Dakle, kosovsko pitanje i pitanje porekla zaključuje Rajević, Savić, tako piše naša ljudi. E, a vi učeš na politici? Apsolutno. Neki put stvarno volim da čitam, moram da kažem. Obožavam da čitam. Kaže, politika u nekom delu ima neki, ne znam, tamo neki, ne znam, u zadnjem delu tamo neki ima neki mali, verski reč, tako nešto. Ne mogu da vam kažem šta, nešto, ne znam se. A pošto sam talentovan da rađem pod ovako, da se malo smijem, kaže, pišu Vidovdanu. Ne znam zašto pišu Vidovdanu sad, u novembru, od dobro su, mislim. Ja biš modan, ne sad i dan pišu, ko zna. Kaže, tražite ovako, kaže, Vidovdan je jedan od najvećih praznika kod Srba. Tačno, verovatno. Kaže, praznik Vidovdan u oči kojeg se održava legendarna kosovska bitka, najvažniji srpski istorijski događaj i nastavak kulta starog slovenskog božanstva Vida. To se piše. I onda kaže, narodna pesma kaže, nikad nisam čuo u pesmu, kaže, sjutra jeste lijep danak Vidov. Ja nisam čuo, to je, ne znam, možda Teofil zna ovako. On ima običaj, Teofil ima običaj za tako. Dakle, sjutra jeste lijep danak Vidov. Normalno je, kaže, mi ništa ne odam će, to rekao, aj prođem dalje, međutim ide dalje. Kaže, u narodnim predanjima Vid, odnosno Vidovdan, leči od svih očnih bolesti i omogućava slepima da pogledaju. Jebem, ti su, nisu znali, svoj znali se zna uopšte. Kaže, tako je u mnogim selima običaj da na Vidovdan 28. juna ukućani ustanu rano. Pazi, pred izlazak sunca i gledajući prema suncu, kažu, oj Vido, oj Vidovdane, daj mi vid dok sam živ. Jeste vi, mislim, da li to ima veze sa onim, sa ovom rečenicom, kad neko plače, ja ne zatvaram oči. Sam se ja povezao to. Pazite ovo. Ajmo svi zahvaćemo, svi zahvaćemo. Oj Vido, oj Vidovdane, daj mi vid dok sam živ. Mi se razumimo da li to govori slepi i ovi kratkovidi i dalekovidi i ovi koji vide. Ima još, vidi završno, ja stvarno se ne trebao kureti. Kaže, slušajte da je, ovo je opasno, ovo vas upozorava. Veruje se da nije dobro jesti i prati trešnje pre Vidovdana. Ko jede trešnje, najebao je. Dalje šta ima još, pazite još. Na ovaj se dan ne igra i ne peva. Pa bijelo kuk je održalo koncert. Nećemo da ješte, sve sam se. Kaže dalje, bit ću. Svuda se oživljavaju priče o kosovskoj bitci. Caru Lazaru i ostalim srpskim junacima. Mudri starci, dakle, samo još pale deca i neče. Kad mudri starci tvrde da se u ponoć vode promene, dakle vode, ono, waters, mislim, nisam počuo rečenicu, tvrde da se u ponoć vode promene, pa iz bistre pređu u crvene. Pa ste ove reke morala, kad ste vidite crvena 28. juna, kaže, pa iz bistre pređu u crvene, jer je mnogo srpskih junaka izgrbalo od Kosova danas. Potpis D.A. Majko, a? Šta kažete politika? Ima još, mislim, nisam sve završio. E sad kažem, se vratim ponovno na ovu kampanju ovu. Autori ove kampanje dali su istovremeno veliki intervju u politici, gdje oni objašnjavaju zašto je ovo bitnova kampanja, kako da vam kaže, zašto mi to moramo da radimo. I sad jedan od tih likova kaže ovdje da je potpuno nepojavno, da je potpuno imbecilno, potpuno glupo i kretinski, da naše predstavnici naše zemlje budu tako miroljubivi već danas i umjesto da se unaprijed odriču oružanih otpora i da se unaprijed odriču mogućnosti da se vojska podigne, jer već u 7. islamih jedinica garde cara Lazara možemo podignuti vjerojatno još nešto.
I da je glupo da mi kažemo da nećemo da ratujemo, jer time stavljamo na znanje protivniku, neprijatelju, mnogobrojnom svetskom, da možemo, dakle, da može slovo da uzima, a da mislim da mi ništa nećemo učiti. I onda jedan od tih zagovornika, ono pominje, onu čuvenu, znate, evo je tu, to je čuvena ideja Nebojše Čovića od pre 6 mjeseci, da 11. decembra 700.000, ne znam zašto 700.000, vratno vidio da nešto nema trešanja, da 700.000 ljudi krene na administrativnu granicu sa Kosovom. Ne, ja sam danas počeo od ovog 700, ovo je skromno. Čekaj sad, idemo prvo 700.000, da tu cifru. Ajmo, sada ćemo 7 miliona. E, sve gledo, dodim imam nulu ovdje, čekaj, moram. Zato što mi cijela konstrukcija matematička pada u vodu sad. Pa ne, računao sam. Ne, 7 miliona. Ajde, 7 miliona. Pazite ovo. 7 miliona ljudi, evo te osnovu, priznajte. 7 miliona ljudi. Koliko je, ajde, malo budemo, što bi, da budemo malo racionalni, koliko autobusa može, a za autobusa može stane 100 ljudi. Ja počnem matematiku. Ja sam učio mašinstvo, pa su mi cifre bliske. Dakle, ako je 100 ljudi u autobusu, imamo mi takve autobuse u Srbiji, imamo u Beogradu, možda stane i po 200. I mi po 400, koje nas vedri, 56, po 500 ljudi. Ali dobro, zbog udobnosti našeg pravoslavnog življa, neka stane 100 ljudi. Dakle, ako imamo 7 miliona ljudi, treba nam 70.000 autobusa. Mi u Srbiji nemamo 70.000 autobusa. Mislim, imamo praktičan problem. Mi ne možemo istovremeno da krenemo i kolima, i traktorima, i autobusima. Ne možemo. Zakrčit ćemo puteve, čak i ove puteve koje je ministar iz ovog grada izgradio. Čak i da nije izgradio. Imamo jedan, također jedan problem, kako ga je geografski. Ta površina prema granici, to nije, kako mi kažem, polje neko, koje je prazno, ovako skroz, 100 km sa 100 km, pa polje, pa možemo svi da stanemo su. Imamo problem, ima tu i reka, i puteva, i drveća. Kako će ti ljudi da stanu svi? Kako ćemo da dođemo? Ajde i da dođemo. Ajde pretpostavljamo da posle mjesec dana dođemo, 700.000 i se posle mjesec dana teškog puta. Što peške, što iz autobusa, što kolima, noseći jedne drugi na krnke, sve može, sve varijante, dođe nas 700.000, odnosno 7 miliona, dođe to. I dođemo svi pred tu granicu, raširimo se. To mislim, ne možemo sad, kako objasnim, ja isto to vidim tu sliku. Ne može to da bude 100 metara, pa iza bude 7 miliona, to nije poenta, nego treba bude na svakom obodu te granice, koliko god da budu svi ti ljudi, tako, kako vam kažem, to kao testo da imate ovako obod jedan veliki. I sad ovo, tu je toliko sveta i mi dođemo tu i sad je ono ključno pitanje, šta onda? Mislim, došli smo u redu i šta sad tu? Ništa, mi ćemo onda da pevamo, verovatno. Ne damo Kosovo, otkud znam, ne pevaćemo, jebaćemo vam majku, pomozi Bože, hoćemo, dajmo gol, hoćemo gol. Ajmo, zavišćamo da ovo, pevamo mi, mislim, mi pevamo, radimo, mislim, dobro, i sad, dok, mislim, sve uvijek se dokleto, jedan dan, dva dana, tri dana. Među vremenu, ti ljudi koji stoje, moraju da idu u WC. Mislim, ja se, ono, ja sam vrlo praktičan čovjek. Ako ima 700.000 ljudi, pa vi znate, pašte, kad je onaj nesrećni partija Vlade Divac pravi onaj koncert nesrećni ono za onaj kao, onaj tako se zove, oni beskućnice kojima će on kao da sećamo se kuće, aha, je to o njemu posle. Na onda je ispred Pionirskog parka bilo jedno 1.500, pa ste za onaj za ono piši jadu, koliko je bilo tamo ljudi, 2.000 ljudi, 2.000 ljudi, pa mater ne imao, svaki čovjek imao svoj privatni WC ovdje. Gde su toliki WC? Mislim, izvinite, gdje su toliki WC? Pa dobro se bude, izvinite, ako se bude pišalo i ostalo gore, pa ja ne znam šta da vam kažem, to će biti količine nepojavno u istoriji. Drugo, šta će taj narod da jede? Mislim, dobro, sada će pomati nešto, nekakav, gore šta, mislim, no, koliko dana mi tamo dojedemo, će tamo budu pekare, kafići, ne razumijem, kiosi, ko to organizuje, kako će to da izgleda? I šta je poenta toga? I koliko treba da nam zadržimo? Zauvek? Ili je to godišnji odmor od 15 dana? Mi ćemo raditi u smenama? Ne razumem uopšte. To nam niko nije objasnio. I svaki dan vi imate tu poruku, bilo bi super da odamo svi na miting, na granicu i kad pitate šta, i gde, kako, ko, i šta.